Pa vidite, gospodine Martinoviću, ja sam vama veoma zahvalan što ste otvorili jednu temu koja je izuzetno važna za građane Srbije, to je tema pranja para iz državnog budžeta. Dakle, veoma interesantno da Agencija za borbu protiv korupcije nije našla ništa sporno u finansijskom poslovanju Dveri za 6 godina našeg političkog rada, učestvovanja u 4 izborna ciklusa, podnošenja izveštaja Agenciji za borbu protiv korupcije u sva ta 4 izborna ciklusa i da nikada ni jedna mrlja na finansijskom poslovanju Dveri nije zabeležena. Ja ne znam da ste vi umeđu vremenu imenovani za direktora Agencije za borbu protiv korupcije ili ovo neko vaše stranačko lično istraživanje koje misli da zameni Agenciju za borbu protiv korupcije. Dakle, nadležni državni organ nikada ništa u finansijskom poslovanju Dveri sporno nije našao. Ali sa druge strane, meni je drago što je aktuelni predsednik vlade Ana Brnabić juče priznala da je svo svoje veoma sumnjivo poslovanje prebacila na svoju partnerku, što je pravo povezano lice gospodine Martinoviću, bez obzira što je homoseksualna veza u pitanju. Dakle, smatram da tu je zapravo posao Agencije za borbu protiv korupcije da ispita kako to sada funkcioniše ta firma Ane Brnabić za vreme dok je ona predsednik vlade. Naravno da ono, niko to neće ispitati jer je Majda Kršikapa, direktorka Agencije za borbu protiv korupcije, podnela ostavku, siguran sam, pod pritiskom aktuelne vlasti, jer je za samo 2 meseca svoje funkcije direktorke Agencije za borbu protiv korupcije pokrenula niz unakrsnih ispitivanja imovine vodećih političara na vlasti i naravno bila je pritisnuta da podnese ostavku i do dana današnjeg, evo posle 2 meseca, nismo čuli njeno obrazloženje zbog čega je podnela tu ostavku. A da o sukobu interesa i o svemu tome govori neko ko je svog kuma postavio za direktora javnog preduzeća Elektromreža Srbije, a da kum pre toga dolazi iz iste elektroenergetske Braše, da je bio vlasnik i direktor jedne privatne firme, u koju se i vratio po završetku mandata direktora Elektromreža, govorim naravno o gospodinu Nikoli Petroviću, mislim da nije ni moralno... Steklo vam je vreme, gospodine Obradoviću, hvala. Repliku, ja vam se izvinjavam.